Ej, u redu, mogu ja tebe da posakam. Može, brate. Pa da, dobar si mi sad dobar i ti. Sam, ja. Pa nema šta, nema tu mnogo saveta. Kad voliš nekog, potrebno je ono, mnogo ljubavi, mnogo razumevanja i nema tu mnogo, recimo. Ljubav, razumevanje, poštovanje, šta znam. Nema tu, ne treba mnogo pameti. Treba ljudi su ono racionalni, normalni da razgovaraju. To je to, ali kao ljubav i razgovor pre svega.